Ja sam imam iskustva s podcastom, bio sam kod one Slovenke Nati, možda si gledao bio taj podcast, nešto kratko. Tako da, to je bilo u snimku i nismo mogli da baš porazgovaramo o svim temama, da prođemo sve. Što se mene tiče danas, kod tebe mogu i 2-3 sata da gostim ako treba. Pa ti sjeti najbolje delove, što hoću da kažem sve o balkanskoj sceni i o svemu što se dešava. Pošto scenu pratim koliko pratim i ne volim ovu situaciju što se dešava. Pogotovo nešto baka se previše fleksuje na sceni i pokazuje da on jedini ima para i da se hvali s tim. To ne volim nikako. Više mi se, i to me neko malo baš živcira. Isto tako što i Simi i ostalo ne streamuju, kao oni bili jedini od jačih novosadskih youtubera i ostalih stvari. Malo ćemo kroz sve proći. Da, može, slažem se. Imam, jučer mi je Serious bio gostavo, ne znam da li si gledao live njegov. Pa pogledao sam nešto na kratko, ali nisam stigao baš da odreagujem na sve, nešto sam hteo da gledam, ali me internet ne zezao pa sam na kraju prešao GTA igrat. Uglavnom, bilo je dobro. Jesi spreman? Jesam kad... Koji je tvoj najveći uspjeh u životu? Tako malo da olakšamo. A jesi... Čekaj, spustio snimanje? Da, jesam, snima se. Kao prvo, pozdrav svima ljudi Krofna ovdje i ljudi dobrodošli u moj novi video sa bratom sada Vranješom. Kod njega sam gost. Može se predstaviti ko si, šta si taj. Pa to i hoću. To i hoću sad, pa ti seci ovo. Znači gostujemo kod njega u podcastu. Vranješ, koje je bilo prvo pitanje? Prvo pitanje je bilo koji je tvoj najveći uspjeh u životu? Pa gledaj ovako, ja sam krenuo, što se kaže, na YouTube scenu i to sasvim slučajno, znači to je bilo negdje, ovako od početka ćemo, znači ja sam da YouTube saznao tamo negdje davne 2012. godine, znači i prvi klip koji sam gledao bio je ono Gastoz u kupaćem na snegu kad je imitirao onu Natašu. To sam bio prvi klip gledao i to se vrteo i slušao neku muziku, ne znam, nije me toliko pretjerano interesovalo. 2000 i tad sam krenuo u srednju školu, tad su počinjali da se pojavljuju prvi youtuberi, šta ti ja znam, pokojna Kika, zatim Vanimi, Don Paša, Petra, Balkan Alert, Team Lens i tako dalje, da, i ja za njih sam nešto čuo, nisam stigao da gledam. Dolazi godina 2016. kad ja završavam školu i tu isto sam počeo nešto da pratim, ali ne tako standardno i ne previše. Dolazi korona gdje sam ja počeo malo više da se bavim YouTubeom, pošto mi je bilo dosadno telefonom sam gledao te youtubere i meni je stalno izlazio onaj Andrija Gudelj, kako se kaže, youtuber onaj sa onim Hugom papagajem. Da. I to sam non stop bio gledao i rekao ljudi, mogu da sam on streamuje i dolazi ta sudbonosna 22. godina kada se ja nešto bez veze šetam po selu i sretne me jedan komšija koji je imao kanal svoj, a sada više i sad ga ima drugačije ime i kaže pa Aco, što ti ne krene da snima za YouTube da zaradiš neke pare? Kaže dođi na scenu, uzmi pare dok je vreme, idi sa scene. On je bio na TikToku, rekao brate neću ovo ono i ja preobim sebima, rekao ovaj moj komšija je u pravu. Uzimam ja prvu kameru, neku staru, Canonovu, stavljam tu na kompjuter i krećem da snimam. Imao sam stari kompjuter, imao sam jedan monitor. Komentare sam čitao sa telefona. I kad sam malo video da to ide u dobrom smjeru, kupim drugi monitor, kupim jači kompjuter i krenem da igram GTA. Instaliram FiveM, uđem na Nevadu, oktobar 23. godine. Tamo ni Nuni dolazi.
i mi se tu upoznamo kao Rio i Krofna, ja tu radim kod njega u kafani tamo u igrici i on me rejda. I doniraju mi 1000 evra za kompjuter Nuni Gledao sam i... taj live. Da, gledao ste live. Da. Sve Da, sam Nuni i ta cijela ekipa. Znači, meni je uspeh što sam upoznao Namika Đujića Nunija i što sam jednostavno uspeo da uđem u svijet, tako reći, youtubera preko noći. Od jednog malog streamera kojeg je gledalo u tom trenutku, mislim do tog trenutka gledalo, pa nemam pojma, nekad bilo 5, nekad 10, nekad 15 ljudi, došao sam do streamera kojeg nekad gleda 20, nekad 30, 40, nekad bude i 15, nekad bude 10-15 ljudi, kako kad. Sve zavisi i od doba streama i od raspoloženja ljudi. Znači to mi je neki uspjeh, što sam preko noći od malog youtubera stavio pažnju na sebe. I što na primjer sad ljudi kad uradim neku reakciju na pesme poput ovih cringe debilnih youtubera a doćemo i do njih, kao što je Luka Silni, kao što ti neki idioti što smišljaju glupe pesme i ja odradim reakciju, svi kažu pa vidi Krofna je odradio reakciju. I svi se smeju, pa je to onaj što ga je Nuni rejdo, je ovo je ono što mi ljudi prepoznaju već polako na sceni i shvatiju da ću ja možda nekad biti budućnost ove naše balkanske scene. To mi je neki uspjeh. Svaka čast. Tvoje mišljenje o meni, znači kako mišljenje imaš o Vranješu, to jest meni, ako imaš ikako mišljenje? Pa Vranješ, da ti budem iskren, ja ne stignem da gledam druge youtubere, tebe znam kao prijatelja sa Discorda, mogu da kažem da si dobra osoba i da se i ti trudiš da uspješ na ovoj YouTube scenima kakva god scena bila. Znači to mogu da kažem. Svaka čast. Ajmo dalje. Nabroj 2 osobe koje gotiviš. Na sceni ovako? Pa može biti ovako iz života, ne mora biti na sceni. A može i to nabrati pošto. Pa ajde na sceni ću, pošto u životu imam dosta tih prijatelja, sestara, rodbina, ovo ono, ali na sceni najviše gotivim, šta mogu da ti kažem, pa evo ovako, Namika Nunija i ovog Bojana Simonovića Simija. Ta dva momka gotivim previše zato što su mi baš, kako se kaže, i jedan i drugi pomogu. Jedan me je 22. doveo na scenu, to je sredao i doveo mi prve pratioce i tako stavio, kako se kaže, na kanal na zdrave noge, a drugi me je malo pogurao da odem u orbitu, kako se kaže, zbog tog roleplaya. I ti momci ne mogu da ostaju nezahvalan. Slažem se. Da li si sretan? Pa jesam. Sretan sam, druže moj. Sretan sam zato što imam svoju publiku i što imam tebe, na primjer što imam Siriusa, što imam bezbroj tih ljudi koje ja mogu da pozovem u svako doba dana i noći i kažem brate, bubam, imam problem sa strajkom na YouTube, imam problem sa ovim, imam problem sa onim koji će mi uvek stati uz mene i pomoći. Ili ako ne mogu da pomognu, kažu Krofna, ajde pričekaj, javim ti se za sat i po, 2, pa ću ti pomoći. Postoji li neka novost koju mogu ljudi očekivati na tvom live-u? Nešto novo mogu očekivati na tvom live-u, umjesto roleplaya? Brate, teško, zato što ja druge igrice i ne igram, a na Omegle mi se ne ide, kako se kaže, jer mi je dosadilo. Eventualno ako izađe GTA 6 u skorije vreme i to bude sve kako treba i ja ga nabavim kako treba, možda ću igrati taj story mode i ostalo to tamo tek za godinu dana ako bude izašao. Šta misliš, šta bi moglo popraviti YouTube scenu trenutno? Pa vidi ovako, više faktora bi moglo uticati, na primjer da se youtuberi
poput Nunija, Bake Praseta, Vanimija, Čode, Delića, Guha i tih jačih youtubera malo puste na zemlju, kažem u pozitivnom smislu, ne u negativnom naravno, i da pomažu malim youtuberima. Znači, ako su već osnovali tu balkansku scenu te 2014. trebaju da bar jednom mesečno odu na YouTube uživo i pogledaju malo YouTube streamere i kažu ovaj ima potencijal, ovaj nema potencijal, i da ih rejdaju i da im pomognu. Znači, to su nekada radili. I sad više niko ne gleda te malo youtubere, nego ih puštaju da se sami bore. I od tih hrpa, ima puno hrpa tih youtubera malih, i od ovih drugih koji uspevaju da na sceni sa nekim glupostima, neke talente ne možemo da vidimo uopšte, nego jednostavno uvek vidimo tu neku krš i cringe ekipu. A tih mnogo talenata, kako se kaže, ostaje zakopan u, kako se kaže, blatu i glibu tih krš streamera. Sad imam pitanje, jel postoji način da napraviš merch kao majicu? Znači sve publici da napraviš neki trend majicu kao da bi prodavao to? Pa, pazi ovako, ja tek imam, koliko sam rekao, 6000 i sad ću ti reći tačno brojku, kad dođe ova, nema veze, nebitno, imam 6000, sad ću ti tačno koliko brojku subscribera, imam 6000, samo da vidim koje mi je, sad izvini brate, me čuješ? Ne, da čujem te, sam ti je lagao. 6594 subscribera. Znači imam 6594 subscribera. Ako bi došlo do 10.000 ili do tako 8-9.000, onda bi nešto možda i mogao da razmišljam o tom mrču, pošto je Šmigićka i Novke, kad su malo uspeli i odskočili na YouTube sceni, tek pravi mrč. Ja ne želim da nešto krenem preuranjeno, razumeš? I da bude... Da, slažem se. Potpuno se slažem. Šta bi ti bila motivacija? Šta ti je bila motivacija da otvoriš YouTube kanal? Ili da počneš sa streamanjem? Šta mi je bila motivacija? Pa ništa, rekao sam ti, kažem, taj moj komšija Rajko Đekić ili ti, kako se kaže, sad se na YouTube-u zove čovek, Balkan Boy, znači on mi je rekao krofna, kaže, daj kreni ti na YouTube da streamuješ, kaže da radi neke novce, kaže ti si talentovan, kaže osoba si sa invaliditetom, završio si tu specijalnu školu, ne možeš da zaradiš nigde ništa, kaže nek ti YouTube bude zarada. Ja sam rekao u pravu si i to je to, sve ostalo je istorija. Kažem, to isti dan kad sam došao od njega kući, postavio sam kameru, otišao na Omegle, vrteo, naleteo na Stimija, on me je rejdo i to je to. Da. Slavna osoba koju najviše gotiviš? Slavna osoba koju najviše gotivim? Jao, teško brate. Ovo je izuzetno teško pitanje. Pa šta mogu da kažem? Šta mogu da kažem ako je iz tipa sporta, to je Novak Đoković, iskreno. Zato što... To je Novak Đoković, iskreno, zato što dečko se, kao što se youtuberi trude u svojoj branši, tako se i on trudi u tenisu. Da predstavi Srbiju i Srbe u najboljem svetu i da pokaže da Srbija je ipak ima neke talente i to je, i želi svima da pomogne. Dokle se vidiš na YouTube sceni? Pa dok imam pratioce i dok sam Bože zdravlje živ i zdrav. Jednostavno neću ja to da sad prejudiciram, to može trajati još 20 godina, a može trajati još 5 godina, sve zavisi. Ja imam sad 28, pa jednostavno tamo negde možda do 45. godine, tako nešto, 45 godina, i onda bi ja polako odlazio u penziju i ako bi YouTube još trajao, kako se kaže,
raidov bi te male korisnike i ostalo, pošto jednostavno mislim da bi mi youtuberi trebali ići u penziju, pa nećemo sigurno sa 45 godina da streamujemo, brate, ko matore dede, čoveče. A ja sam Iskreno. čuo od Nunija da navodno on će stalno streamat, da on neće stati skroz, nešto je bio pričao, Pa- ja sam čuo, sad koliko je to istina. Mislim, to Pa gledaj ovo molim te, Nuni kao Nuni, ja ne mogu da mu kažem ništa, on je krenuo kao momak, pa sa nekih, on je krenuo negde 2018-19, a on je 92. godište, ne znam koliko je tad imao godina, Pa, a- 32 imao, ja imam tako godina sad, 32. a 32, Da. koliko ima godina, ne znam, A ima on ili sigurno. ne znam koliko je, Ima možda 90. ne znam, Bože, nebitno, vranje. Da, vidi. Idemo dalje. Nebitno, brate, koliko je on imao, nebitno on koliko je imao godina, on je 92. godište, nebitno on koliko je imao godina tad, ali uglavnom krenuo je i rekao je on da će da streamuje, kako se kaže, dok ga zdravlje bude služilo i to je to. I to je njemu veliki respekt. Znači, on je pokazao na bosanskoj sceni da je on tata i da on može uz puno truda da dovede publiku i da ga Raja voli i gotivi, za razliku od ovog našeg bake Praseta koji je bio pandam Nuniju i kojeg sam ja u početku i gledao i slušao za njega i gledao taj League of Legends ponekad dok je live-ovo i ostalo, i onda se pretvorio u streamera kojeg više niko ne voli, koji samo fleksuje, ja imam puno para, ja sam najbogatiji, ja sam ovako, ja sam onako. Druže, ti si običan smrtnik i običan čovjek kad se ugase kamere. I nije u redu da tako decu u omladinu učiš na kocku i da teraš na kocku. Ako hoćeš da budeš youtuber, budi pošten youtuber, a ne da omladinu teraš u poruke. Da, slažem se. Odakle tako čudnovato ime Krofna? Šta? Odakle naziv da si mijenjao sa livera na Krofnu? Odakle je ime? naziv? Pa možda si gledao, ako si gledao te live-ove s Roleplaya, onda si Jesam, gledao i taj live. Ali zbog publike pitam, jel, da ljudi znaju. Naravno, zbog publike, evo sad ću vam kažati, dragi moji i drage moje, kod Vranješa šta se desilo. Znači, to je bio negde nedelju dana pre donacije Nunija i Just Randoma za kompjuter. I pre dolaska Franke Sokač i ostale Nunijeve ekipe kod mene na kanalu. Znači, desila se situacija da sam ja streamovao GTA 5 RP i da je bila ta epizoda za traženje nekog Stevena, kako se zove u roleplayu, i sad Nuni pozove Haruna Topčića, veliki pozdrav Harunovskog brata, na ručak u kafanu, i on dođe u kafanu i sad ja tu kao konobar i mene neko zasmejava u chatu. Nešto mi pišu mi neke gluposti. A Nuni mi kaže, reci da su ćevapi došli iz Bosne, iz Visokog. I ja ni 5 ni 6, umjesto to da kažem, ja kažem, imamo najbolje ćevape, oni su došli iz Bosne sa bosačkih pačaka gdje su te životinje pastove. Nuni pada u smeh. Ovi oko njega se isto također smeju. Kako se kaže, ja donosim ćevape ne skontajući šta sam rekao. Završava se live i meni Nuni kaže u live-u Krofna, kaže daj promijeni ime kanala u Krofna, kaže pazi što ti kažem, to će biti dobro ime za kanal. Rekao i ja to promenim i tako eto, Krofna i ostade Krofna. Neka lijepo. Kakav je osjećaj kad igraš sa Nunijem u roleplayu? Znači kakav brate, dobar je osjećaj i kažem, mnogo bi dece želelo da igra sa njim u roleplayu i ja sam jedini uspeo u tome i mogu da kažem da trebaju da
deca ne napadaju Nunija previše i da traže nešto previše, da igraju sa njim, nego ako se sve potrefi da će igrati sa njim. Da, to sigurno, slažem se. Šta misliš po tvom mišljenju, da li fali ženskih streamerki? Brate, mislim u Srbiji, uglavnom na balkanskoj sceni fali, ali na ovoj slovenačkoj sceni ima jedna streamerka koja će možda biti balkanska streamerka, u stvari ona je pola ova Nati, što sam radio sa njom podcast. Da, vidim. Znači, mada bi više voleo da ima i na balkanskoj sceni puno streamerki. Na primjer, imala je ona mala Razerka, Marija Razer, ona je streamovala, ima neka Marijica, pa ima neka još par njih tih ženskih streamerki, ali to je sve ono, kako se kaže, nešto mizerno. Većina streamerki sad streamuje na trovu, mislim. Jedino je Šmigićka i Gordana Milo nešto na YouTube-u. Da, to sam vidio. Sad da, idemo... isto... Da, reci, slobodno. Samo da završim, kad sam bio još kod Nunija, samo da kažem nešto ovako, Alen Žabo ili Tivanimi, on mi je isto bio, kako se kaže, neko reći uzor na YouTube sceni. Tražio sam ga na Omegleu, možda me čak i on jednom rejdu, nisam siguran, ali mogu da kažem, Vanimi, brate, šta se dešava s tobom, jer su te obuzele neke droge, jer se gubiš, druže, u svom, kako se kaže... Upoznao u Osijeku na eventu... A znam, brate, znam za Osijek, znam sve. Hoću da ga pitam, jer se ti gubiš u svojim drogama, šta se dešava s tobom, dečko, jer se drogiraš? Zašto? Zato što si počeo da gubiš opasno prijatelje. I od onog kanala koji te je nekad gledao po milion ljudi, sad te gleda negde oko 600, 700, 800, 900 ljudi, tako nešto. Zbog toga je on mene napao. I tebe, pa ja mu sad govorim iskreno isto. Znači, druže, na primjer, evo ja ću ti reći, ja mu napišem nekada neku poruku, bubam, jesi čuo da je Krmak odlučio da napravi svoj čips i svoje energetsko piće, ono moje. I on meni dolazi i hajduje s kanala. Kao zabranjeno je spominjati druge youtubere kod mene na kanalu. Alo, druže, ne možeš ti tako bez razloga da hejduješ ljudi, da ih sakriva s kanala samo zašto ti je neko spomenuo drugog youtubera. Pa i ljudi, svako spominje tog youtubera, pitajte za tvoje mišljenje. Ti treba da kažeš, izvini Krofna, bubam, izvini Pero, izvini Miko, izvini Lazo, ja ne želim da komentarišem Baku Praseta jer smo imali dramu. I jednostavno, ako on nastavi da piše o tome, onda ga hejduješ, a ne na prvu da to radiš. Tako jedino gubiš pratioce. Ma jučer mi se javio isto nešto bio, pa smo izgledali te sve stvari, sad smo onako, ajmo reći okej, ali ono, Stako je poželio s drugome sreću, tako da ispričao se što mi je psovo mamu i to sve, tako da. Ja znam da on to rekao iz ljutnje, zato što je jako me gotivio i rejdao me i pomogao mi i sve, pa zato znam zašto je tako postupio. Tako. Pa ja znam, brate, ali mora malo da se i on smiri, pošto vidim da nije snimio nijednu pesmu dugo vremena, nije ništa uradio kako treba dugo vremena, nije išao na Omegle, samo igra neke trash horror igrice i bez veze što niko ne gleda, njega sam navikao ko Nunija da bude kralj Omeglea. On i Nuni su bukvalno Omegle doveli na Balkan. Da, a dobro, Nuni je više, ajmo reći, zato što je Nuni se osvrtao, zato on je tako odskočio naglo, dobio odskok, zato što je tada Omegle baš bilo popularno i on je zagrizao, ali on ima to nešto što će ljude nasmijati, on i mene danas nasmije, kada ga gledam na Omegleu, tako da, zato je skočio. Pa to, da. Sad idemo pitanja ili. YouTube. Dobro. YouTube ili noćni izlazak, kao izlazak u klub ili tako, šetnja ili nešto, mislim, ali baš da je kasno, umjesto streama. Šta bi više pustiti? Pa realno YouTube, osim ako imam neku, na primjer, svadbu kod prijatelja, kod kumova, kod rodbine, onda je svadba, ali YouTube uglavnom. Znači više volim na YouTube-u, bubam, pustim u 8 uveče stream,
i budem buban do 3, 4, 5 ujutro, 6 budan, zavisi kako kad i od roleplay situacije i od ostalo kako publika bude gledala. Da, razumijem. Instagram ili Whatsapp? Šta? Instagram ili Whatsapp? Znaš šta je Whatsapp, to je ona aplikacija što... Pa znam. Instagram, iskreno zato što mogu da okačim svoju fotku, mogu na primjer napišem ljudi, live sam na YouTube-u, dođite na kanal Krofna, podržite me, bacite like, share, subscribe, ovo ono, i ljudi dolaze. A na ovom Whatsappu mogu samo da nekog pozovem, pošaljem poruku, napravim neku svoju grupicu, neku priču i to je to. Uglavnom... strana scena ili naša scena? Balkanska scena, zato što mi imamo dosta dobrih youtubera, kao što sam rekao, iz Bosne, pa onda u Srbiji imamo ovog Vesića što popravlja kompjutere, imamo Cileta Estarića, Cileta ST, zatim koga bi još mogao da izdvojim iz Bosne, Leptirica je bila dobra i sad može da prođe kako treba, bilo je tu Gringa i ostalo je. Znači balkanska scena, pošto imamo više kvalitetnije youtubere od ovih strana scena, i ako možda ima dobre youtubere, nema dušu kao balkanska, jer ono, neko ne sarađuju nešto previše, mi se ovdje barem trudimo i drugarstvo, i zezancija i svako ide kod svakog i cirkulišemo, znači s jednog čata dolazimo na drugi čat i tako dalje. I podržavam se međusobno. TikTok ili YouTube? YouTube definitivno. TikTok ima previše toksičnih streamera, i mene ono najviše... Evo reći ću sad zbog čega, evo jedan primjer. Ja jedan dan ulazim na TikTok i gledam šta se dešava, scrollujem i ostanem zabezeknut i veoma ljut. Jedan čovjek ima srpsku šajkaču sa kokardom na čelu i srpsku zastavu, drugi ima onaj kečket od Albanije i zastavu Evropske unije, zastavu Kosova i zastavu Albanije. I ovaj njemu jebem ti Srbiju, ovaj njemu jebem ti Kosovo, ovaj njemu ovo, srpsku majku, ovaj njemu albansku, i svađaju se sa zastavama. Dok budale i majmuni dolaze i giftaju i podržavaju jednog i drugog. Ljudi, to je sve namešteno. Zato ne volim TikTok. Zbog takvih sranja i zbog takvih stvari. TikTok je baš toksik. Šta? TikTok je toksik previše hejta ima na tom TikToku, a to su oni sve dogovore da bi zaradili pare. Što je najjače. Pa ne brate, da ima previše hejta, nego jednostavno ti youtuberi ako i okače neki klip, retko će ti doći s TikToka na YouTube, a sa YouTube-a na primjer može da prebaciš publiku i na Trovo, i na Kik, i na Twitch, i na ostale ove platforme za streamovanje. Gde god streamuješ, tu će ti biti ljudi. Stream ili klipovi, šta ti je draže? Stream? Pa gledaj ovako i streaming i klipovi, i jedno i drugo, zato što znači nekad kad me baš nešto iznervira poput Gamescona, kad sam na primjer pisao mail o Gamesconu da dobijem VIP kartu, VIP za klip, pošto imam 7000 subscribera ili koliko sam tada imao, negdje oko 3-4 hiljade, oni mi nisu dali kartu, pa sam ja napravio klip gdje sam ih isprozivao i rekao da to nije u redu što ne pozivaju male streamere, a veliki pozivaju tako nešto. Znači, ja klipove koristim baš kad me neko uvredi, razumeš, i kad imam neku reakciju baš da kažem za neku pesmu nešto, a ovako streaming u potpunosti. Znači, upalim stream pa dok je traje. Kad mi bude dosadno, bude i po 7 sati, 8 sati stream, a kad bude onako, kad se zasjetim bude 3-4 sata. Uglavnom to je to. Sad ćemo ići ono ili. Znači, daću ti streamere, ono, ne znam, jedan streamer, drugi streamer, pa koji ti je draže, pa ti biraj. Stjepix ili Miki, Mihajlo Matić. Ko ti je draže od dvojice? Pa, pazi ovako.
Tjepeksa znam kratko, Mihajla Madića malo duže, tako da ću ti reći Mihajlo Madić. Razlog je u tome što je Mihajlo Madić došao kod mene na kanal i rekao mi: Krofna brate, kako se kaže, imam problem na YouTube sceni, ljudi me nešto provociraju, imam previše hejtera, ja ne mogu to da se izborim, možeš ti doći kod mene na kanal da mi pomogneš, ovo ono. Ja u tom trenutku bio sam mali kanal i nisam mogao da mu pružim tu podršku, pošto sam tek upoznavao i Nunija i sve, i još nisam bio ni ja previše poznat, pa sam mu rekao: brate, evo ti kanal, idi kod Siriusa, i rekao javi mu se, i Miki me je dao njegov broj telefona i kaže: evo ti moj broj telefona i daj Sikiju, i kaži mu da mi se javi, da me pozove, kaže želim malo se čuje sa njim jer treba mi zaista pomoć oko YouTube-a. To je bio oni dani kada je Miki imao problem s onim Denčetom, koji je imao Insigniju roleplay server koji mu je tražio da streamuje 20 streamova zaredom na tom serveru, kao, i kad Miki je bio bolestan to nije mogao da ispuni, on mu je tražio mu refunda pare na. Stavljao je Instagram story gdje je plakao i sve, vidio sam to sve. Pa to ti kažem, tražio mu refunda pare nazad. I ja sam tu pozvao Sikija i Siki mu je pomogao, znači Sirius. Bože, Miki. Da, onda Mihajlo ili Nuni? Tu je Nuni. Zato što jednostavno Namik kao Namik uvek upao i njegov stream, i kad sam god u nekom bedaku, nekoj depresiji, doniram mu, napišem mu neku poruku, onako daj Krofna, ako ti izveknem šamarčinu, kao neće dati grete kroz šavu, kroz aprekanciju, kroz šavu. Njegova zajebancija i to me uvek nasmeje, brate. Zato što njega mogu uvek, jer kod njega uvek, ako je i nekad i toksičan stream, na primjer, bude toksičan stream, on nešto napravi i ja se nasmejem i moj stream ode u totalno drugom pravcu, za razliku od ostalih. Nuni ili Sirius? Ovako, tu moram da kažem Sirius, zato što Siriusa znam pre Nunija, a to ću ti isto ispričati i tu dogodovštinu. Znači ja sam tu krenuo da streamujem, niko me nije poznavao od Simija, i dolazi ja kod youtuberke tada popularne iz Novog Sada, Tamare Bigović, zvane Gringe. Znaš je verovatno ko je Gringa, verovatno čuo si za nju. Sirius je bio youtuberka, jeste, što je Baltazara, što igra Dotu, najjači na engleskom, na balkonskoj sceni streamuje na engleskom, najjači uvijek batica, pratim ga svako večer, pozdrav veliki za njega ako će pratiti ovo. Znači pratim Gringu i vidim ja kod nje je moderator Sirius i mi tu igramo Stumble Guys, zezamo se, ja uđem kod Gringe na Discord, hoću da pričam sa njima, međutim Gringa neće da me prebaci u voice. Da li je devojka bila ljubomorna na mene, da li nije htjela da mi pomogne, u to neću da ulazim i ne želim da kopam po istoriji. Svakom će sud istorije suditi, tako i meni, tako i svima. Jednostavno završite to da je Gringa zatrudnela, čujem da ima dete, nema veze, znači, i desi se to da se dešava da oni ostaju na Discordu sami bez nje. I ja igram Stumble Guys i dolaze mi jedno večer Sirius, Mini Pro, Barbara, Tone, Joki i ta ekipa i doniraju mi i pomažu mi. I tu se mi upoznamo, još tad Sirius nije streamovo i mi tu igramo Stumble Guys. Međutim, mi izgubimo tu kontakt, ne znam ni ja kako i zašto, nisam ni ja imao njegov broj telefona, niti on moj, i nisam se čuo negde oko godinu dana. I tu je negde bila jesen 23. godine, tako reći, negde septembar, oktobar, gde ja gledam Simija jedno veče,
live i pap, vidim ja Siriusa, znači prepoznam ga po njegovom kačketu i ostalo, nisam znao da streamuje. I ja rekao, ajde da vidim, i ja otkucam Serious ništa, treći i drugi dan, razumiješ, i negde, i dao sam otkucam nešto Sirius, JT, kako već, nebitno, i ono mi iskače njegov kanal. Kako se kaže da on piše kao, bit ću live tad i tad, ja pitao kad je live, kaže večeras. I dao sam ja taj prvi live ili drugi live došao kod njega i tu smo počeli da se družimo, znači i da ulazimo. Onda je bio njegov rođendan pa sam ja njemu donirao, pa je on meni, pa je tu počelo to neko naše druženje koje je postalo sad u neizbežno prijateljstvo. Mi se stalno čujemo i stalno smo na vezi. Serious ili Vanimi? Sirius, zato što Vanimi, kako se kaže, sa njim nisam ni roleplayao, nisam radio ništa, samo smo se jednom vidjeli na Omegu i to je to. I ako je bila situacija da roleplayamo kod Gale na serveru, ja sam došao nešto ispred apartmana, tek sam ušao u grad, tek napravio karaktera i slučajno ga vidim. Ja rekao, poštovanje, gospodine, ja sam tek došao u grad, da li možete da mi pomognete, da li on meni prepodno glas, i on je rekao, druže, gdje da ti pomognem, tek si došao u grad, nije ti to onaj server na kojem si ti, tako nešto u tom fazonu. I nije hteo da mi pomogne, ja sam video da u tom trenutku kod njega više ne zanimaju ni mali streameri ni ništa, nego da gleda, da Batica gleda neki svoj fazon, i rekao sam, Krofna, ovo nije za tebe. I naravno, ostao sam tu gdje sam bio i to je to. Imam pitanje, kako to da si uspio dobiti vet listu na Nevadi, i kako to da si uspio nakon svega opet ostati na tom serveru? Da? Aj ponovi pitanje, jesi razumio? Pitanje je bilo, kako to da si uspio dobiti vet listu na Nevadi i kako to da si nakon svega što se dešavalo, kako to da si uspio opstati na serveru dalje? Pa gledaj ovako, znači ja sam imao stari kompjuter, znači nisam mogao da igram na tim serverima. U to vrijeme kad sam ja počinio bio je ultra popularan na i Panama i Reunion to je X roleplay na kraju bio od Nugata, preimenovao se u Reunion u X roleplay od Nugata, bili su popularni još ti dosta balkanskih servera, međutim ja kažem nisam imao dobar komp i kad sam instalirao FiveM uvijek mi je nešto bilo kočilo, bagalo, štekalo, prekidalo. I ja sam, i kad sam dobio novi komp, ja instaliram FiveM, gdje ću, šta ću, gledam koji je server najbolji, probam prvo da igram na ovom, kako se kaže, Vortexu, i tu je krenula neka priča, kao tamo sam bio Tony Versetti, ovo ono, kao bio sam zaposlio u policiji, međutim tamo sam vidio da je toxic server, nisam uspeo, pa su me zvali na još par servera gdje su me provocirali kao liveru, pederu, ovo ono, ubijali me na svakom koraku, razumiješ. I ja sam rekao ne, ili ću da nađem neki server koji će biti svaj to istom ili ne tražiti ništa. U tom trenutku, oktobar mjesec, vidim ja Nuni pali live i još se sjećam dan danas naslova live, kaže prvo ide RP, pa Omegle, pa neka FIFA, deljenje neke FIFA. I šta on igra, ako igra server, igra Nevadu. I on tu napravi karakter, Rive Muberin, ovo ono, ja u prvom trenutku nisam mogao da igram, dakle nisam imao tu istu. Ja sam dan ili dva posle toga ušao na server, na Discord i ajde da položim tu istu, rekao sam, priznajem, evo ja poznajem Nunija, da li bi mogao da igram na serveru. Tada je Nevada tražila igrače i dali su mi tu istu. Upoznali smo se po roleplayu i to je ostala istorija.
poslije sam ja i menjao servere i banovali su me i vraćao i ostalo. Ali sam na kraju ipak uspeo da ostajem na Nevadi zato što ne može ni Nevada bez Crofne, a ni Crofna bez Nevade. Sada dok se ne otvori nova sezona igram na Unique roleplay serveru i tu ću možda i ostati do kraja, zato jer mi se taj Unique sad baš čini kao Nevada u svojim počecima. Znači kad upalim stream mogu da streamujem po 3, 4, 5, 6 sati bez prestanka jer uvek ima igrača na svakom koraku. Uvek bude neka akcija, neka pljačka, neka prodavnica, neka blinda, neko učenje policije kako se treba hapsiti, pljačkati i uvijek bude zanimljivo. To ti je... I šta sad, imam zadnje, šta Crofna radi kad skroz odmara od YouTube-a ili od tehnologije mobitela i to? Šta Crofna radi? Pa Crofna se obično, pošto je spavavica, koliko puta se probudi sad sam se probudio u 6 ujutro, išao sam po burek, evo da ti kažem, znači... A obično sam spavavica, nekad se probudim oko 8-9 ujutro, upalim kompjuter, pogledam malo šta ima na internetu, onda ako nema ništa zanimljivo ja kažem, ja odem još malo da otvaram, pošto budem do 3-4 ujutro budan, probudim se oko 10-11... Navečer budan tako kasno. Da, oko 10-11, probudim se oko 10-11, pa odem da otpavam oko 1-2 sata i onda spavam tu negdje u 4, ustanem se i odem se ponekad prošetat po selu, kupim neke grickavice sebi, neki čips, neki sokić, odem do komšiluka, malo vidim šta komšije rade, dođem kući, pa ako mi je stream od 8, upalim televiziju, malo odgledam šta se dešavalo u prošlom streamu, da se pripremim za novi, da izbacim neke gluposti što sam radio. Ako mi je stream od 6, upalim stream, malo sedim sa ljudima, mojim ovdje u chatu, porazgovaram se i onda krenem da live-ujem non stop, brate. Meni se, i da ti kažem nešto još, meni je najjači streamovi su bili za vreme Crofnatona, ako si to ispratio. To sam te htio pitat, ali sam nastavljati, slobodno sad. To za... Pitaj me slobodno, pa ti nastavi. Ne, reci, nastavi slobodno. Meni su bili ti streamovi najjači za vreme Crofnatona, znači kada sam bio non stop igrao igrice, non stop sam frkavao i non stop bio s mojim chatrima 24 sata live, a to se dogodilo na sljedeći način. Ja streamujem jedan dan, da li bilo 24 sata stream ili 30 ili koliko sam već stavio ili koliko sam stavio stream i dolazi meni moj prijatelj dobri od Nunija moderator Jasmin Jasko, kako se god zove, pozdrav veliki za Jaskića, i kaže: Crofna, što ti ne upališ Crofnaton? Meni je u početku bilo to malo ideja da upalim Crofnaton, pa i dobra i nije dobra. S jedne strane Nuni je radio Nuniton i postoje neke standardne tog Sabatona kojem su ljudi donirali po 2000-3000 evra za noć i koji je streamovao onaj drugi Crofnaton najduže streamovao mjesec i nešto. Mjesec i jače dana streamovao bi to sigurno i 6-7 mjeseci se nije razboleo. I ja rekao, brate, ma neću ja to da radim i ja zaboravim na tu ideju. Poslije 7 dana razmišljam ja o tome, rekao, pa ide da pokušamo, jebimo mater, ako traje i 7 dana, ako traje jedan dan, trajat će jedan dan, a hoću barem znati da sam pokušao i uspeću. I ja upalim i ljudi za divno čudo me krenu donirati. I ja sam za taj 7 dana Crofnatona, ne znam koliko sam skupio, to je i nebitno, uglavnom 7 dana je bilo dobro druženja, bilo je i roleplaya, bilo je malo možda omegoja, bilo je svega i mogao se lepo da uživam, sam navikao da spavam pod kamerama. Legnem
10 uveče, pustim njima na YouTube-u neki stari roleplay snimak, odem, odspavam, probudim se ujutro, ono svež, veseo, sedam, igram igrice, zezam se, družim se i to je to. Da. Imam pitanje, da li bi... Može, nije problem. To nije problem, to ću ti isto izaći u susret i završiti i to ću ti također završiti. Tako ako ti baš treba neka pomoć još Franješ, imat ćeš uvijek saveznika i poštovaoca u vidu mene, pošto vidim da si dečko koji se također trudiš, vidim da si, ne znam o čemu, jel si ti, mislim neću sad da kažem, jel si ti nešto, Reci. Vidim da si ti malo, da si ti nešto slično, ne znam, ne mogu sad da kažem to, da li ti imaš nekih problema, mislim, ili nemaš, kako se kaže, ili izvini sad na direktnom pitanju. Aha, ovako u životu misliš da imam neki problema? To. Pa nemam problema, ali imam problema s očima koji sam bio operirao, mene sam skidao i razlog zašto sam ja počeo sa YouTube-om zato što sam mislio da neću moći raditi bez očiju jer je postala mogućnost da skroz oslijepim i onda sam krenuo sa YouTube-om, to mi je bila motivacija, rekao sam ajde pokušaj. To je to, brate. Tako sam i ja krenuo, pošto sam i ja osoba s invaliditetom, znači rođen sam. Nisam to htio ispitivati, to ti sigurno samo. Ma nema brate veze, reću ti ja, znači ja ne znam svoj invaliditet, da ti kažem iskreno, uglavnom meni je ugrožena fina motorika, ja se sam ne mogu obući, sam sebi skuvati hranu, sam sebe nahraniti, sam sebi ispeglati, oprati, ne mogu sam da vozim kola, znači ja sam bukvalno zavistan od roditelja i ne mogu nigde se zaposlim. I zato je moja želja bila krenut na YouTube-u, pa barem pokušaj da zaradiš nekih, pa barem da ti kapne 50 evra na mjesečnom nivou, ti si zadovoljan. Zaradio si, ušparao si za sebe 50 evra, imaš na svojoj kartici, znaš da si to zaradio i to je to. Ja meni fali još 150 sati da uključim onaj joint, onaj membership, ono što dobijaš preko YouTube. Ma uspjećeš brati, to je to. Ma ja za to trebao već imati, ali nikako da uključim. Ništa Vranješ, hvala tebi što smo... Imaš li ti još neko pitanje? Nemam, to je za kraj. Sad ti odjavljuješ. Ništa ljudi, hvala vama, hvala prvo Vranješu što me pozvao u ovaj podcast. Ovo su bila vrlo zanimljiva pitanja, mogu da kažem da Vranješ će biti dobar podcaster i da će trebati malo da dovede još scenu, trebao bi pokušati pozove Vanimija u podcast, da pozove Nunija, da pozove tu balkansku scenu, ja ću mu pomoći što se tiče. Može. Ja ću mu pokušati da mu sredim, da mu dođe Nati u podcast, da mu dođe Mihajlo Madić i ta ekipa, uglavnom ne znam kada će ovo biti emitovano na kanalu, ali... Danas ću sa Siriusom pustiti, a tebe bi mogao tamo u petak. Zato što moram izeditovati, znaš. Pa ne moraš, možeš i danas oba dva podcasta, nebitno. Uglavnom, zato što moram zapratite... Siriusa, znaš, imam s njim. U redu, zapratite kanal Don Vranješ, zapratite kanal Krofna, zapratite kanale Mihajla Madića i Siriusa, Nunija i celu balkansku scenu, jer bez vas nema nas. Veliki pozdrav za sve vas. Pozdrav. Tako, vidimo se.